Pa šta me gledaš, popi pivo. Ne, hvala. Ne, hvala. Ja sam samo pederčine čuo da govore ne, hvala. Si pederčina? Nisam pederčina. Ako nisi pederčina, popi to pivo. Ne, vidim, ja... Popi pivo. Alo, deče, deče. Slušaj, ja ću da ti objasnim šta je pravi muškarac. Preko kućića. Ovo je moj ker, šaka su dečko je ludat od kera. Slušaj, mi bili kod mog ortaka Pere na vikendaju. Na šturadi moj šaki, na šturadi. Alo, Herkules, deče, deče. Na šturadi. Zakolje svinje, sere. Kapiraš? Kremenad. Čime, vatori? Šta čime? Zubima. On je mali ker, ali je lud. Znaš kako kažu, veličina nije bitna. Ko je to rasa? To je Beagle, kapiraš? Snoopy. Snoopy? Pa Snoopy je pederčina, najgore je vrša. Pa Snoopy je pet. Pa nemoj da mi Snoopy pace pa tu! Ja sam Jelena Bogavac, ko reditelj ove predstave, režirala sam je zajedno sa Vojislavom Arsićem, a tekst je sam nastao u saradnji sa sedmoricom mladića koji u njoj igraju, tako da mi obično kažemo da oni nisu glumci, već ko autori i izvođači. Inače, predstava je nastala kao deo šireg edukativnog projekta koji se zove Budi muško i koji je namenjen srednjoškolcima, realizuju se u više od 30 gradova u regionu i tu zapravo mladići uče o nenasilju, rodnoj ravnopravnosti, zdravim stilovima života. I negde, baveći se tim projektom, zajedno sa Centrom E8 i drugim organizacijama koje sprovode projekat, odlučili smo da nekako pokušamo da teme iz tog projekta sublimiramo u jednu pozorišnu predstavu. Tako su nastale Muškačine koje se igraju u Bitev teatru u Beogradu već dve sezone. Ovo je, rekla bih, u Palanci 43. izvođenje. I predstava, dakle, se bavi tim pitanjem šta znači biti pravi muškarac u Srbiji danas, odnosno odgovara na pitanje da kada se govori pravi muškarac i prava žena, iza toga stoji jedna gomila stvari koje ste naučeni da radite i možda nisu u skladu sa vašim temperamentom. Evo, ovde smo u dvorištu škole, da li ste igrali u ovakvim ambijentima, da kažem? Ovo je sada zanimljivo, mi smo sada već četvrti dan zapravo na turneji i u okviru naše akcije koja se zove Pozorište može da pomogne, igramo predstave u gradovima koji su ugroženi od poplava, počeli smo u Obrenovcu, zatim smo igrali u Malom Zvorniku, juče smo igrali u Valjevu i danas smo u Palanci, čime se ta mala turneja i završava. Imali smo i pre toga prilike da igramo u, da tako kažem, manjim uslovima, u jednostavnim uslovima, igrali smo jedno izvođenje napolju na festivalu Šumes u porodici Bistrih potoka, ali da, obično igramo u pozorištu i kada igramo u pozorištu tu ima i svetla i nekih tako tehničkih dodataka, međutim ono na što smo mi posebno ponosni kada se radi o predstavi Muškačine jeste to što je ona zaista niskobudžetna i mišljena je tako da može da se igra zapravo bilo gde. Od scenografije ona ima 10 kutija, neku sitnu rekvizitu i sve je zasnovano na igri koju ti muškarci sprovode, gde je opet važno reći da oni ne glume. Oni u svoje ime govore i zapravo podučavaju o nekim temama koje su jako važne za društvo. Kada govorite o rodu, vi uvek govorite o nečemu što je osnova zapravo svake kulture i vrlo je zanimljivo analizirati šta su sve stvari koje postoje u našoj kulturi u odnosu na to kako definišemo šta su muškarci, odnosno žene. Danas je ujedno i svetski dan mladih, tako da se dosta toga poklopilo ovdje. Danas je ujedno svetski dan mladih koji mi proslavljamo, baš je vrlo interesantno da smo radionice koje su trajale 6 mjeseci u procesu rada na ovoj predstavi počeli za svetski dan mladih pre 2 godine sada već, tako da nam je jako drago da smo u Palanci, da smo u školskom dvorištu i da tu ima toliko mladih koji žele da nas slušaju. Budi muško, uradi nešto, konekti sebe sa sobom u hali, moj ne da glumiš i skrobri da budeš jer samo su iskreni muškarci pravi. Budi muško, budi muško, budi muško, budi muško, budi muško, budi muško, budi muško.